Svet se zaljubio u Emmu Watson od trenutka kada je postala Hermiona u Harry Potter filmovima. Poznata glumica uspela je da dobije ulogu na audiciji gde se prijavilo više stotina zainteresovanih i to sa samo 9 godina. Kako uskoro slavi svoj rođendan, probušeni kotao donosi nekoliko činjenica koje možda niste znali. Emma je rođena 15. aprila 1990. godine. Živela na selu u Francuskoj do svoje 5. godine, kada se sa roditeljima preselila u Englesku. Razume francuski i može da ga govori, ali ne tečno. Emma je sertifikovana instruktorka joge. Završila je kurs i navela da je to uradila jer je želela da se osjeća smireno i bezbedno. Pošto ne mogu da se osnovnim gde ću biti fizički, želela sam da naučim jogu kako bih imala način da se uvek osjetim bezbedno i smireno kao kod kuće. Emma obožava da vodi dnevnike i kako navela do sada ih ima preko 30. Radi to na poseban način pa vodi dnevnike joge, snova, glume, ljudi koje je srela i saveta koje je dobila. Takođe uživa i da pravi kolaže. Emmina omiljena knjiga iz Harry Potter franšize Harry Potter i zatvorenik iz Azkabana. Što se filmova tiče, omiljeni su joj prvi i poslednji. Prvi zato što je doneo dosta iskustva kao glumici, a poslednji zato što je predstavljao najveći izazov za nju kao glumicu. Iako je bila izbor J.K. Rowling od samog početka, Emma je ipak morala da prođe 7 krugova audicije za ulogu Hermione, pre nego što su se svi složili da ona treba da dobije ulogu. Bilo je to sve za ovu nedelju. Hvala vam što pratite Probušeni kotao, a novi video na našem kanalu vas čeka već sledeće nedelje.